Pitam se šta je ispod poklopaca. Hoću prvo da vidim šta će Suzy da dobije. Ne, zajedno ćemo da otvorimo. Dobila sam prase. Kasicu. Stvarno? I ja? Ali oni su skoro isti. Kako ćemo saznati čija je čokoladna? Ne znam, ali nekako moramo to da uradimo. Znam. Trebaju nam čekići. Razbit ćemo ih. Hajde. 1, 2, 3. Wow, unutra moje svinje su pare. I kod mene. Samo što su čokoladne. Ali ja sam zadovoljan. Ipak sam ja dobio čokoladnu kasicu. Da, znači da ništa neću jesti ovaj put. Pogledaj koliko para imam. Ja imam više. Hajde da ih prebrojimo. Da, pobedila sam. Imam više para.